Vrabac i laste. Lav Nikolajević Tolstoj. Najpre ćemo da se poigramo. Vaš zadatak je da rešite asocijaciju otvarajući naznačena polja do konačnog rešenja. Pa da krenemo. Polje A1 krije se reč Visibaba. Da li vas možda ova reč asocira na konačno rešenje asocijacije? Polje A2. Ljubičica. Sada već imamo dva polja otvorena. Da li vas možda asociraju ove reči na neko konačno moguće rešenje? Koje bi to bilo? Polje A3, proleće. Sada već imamo tri polja otkrivena, tri reči. Da li možda znate tačno rešenje asocijacije? I ostalo je još jedno polje, A4, da vidimo šta se krije iza ovog polja. To je reč roda. Sada smo otvorili sva četiri polja. Otkrili smo reči visibaba, ljubičica, proleće i roda. Da li vas ove reči asociraju na neko moguće rešenje ove asocijacije? Koje bi to rešenje bilo? Konačno rešenje asocijacije jeste lasta. Čuli ste i oglašavanje laste. U svetu se 19. mart obeležava kao svetski dan lastavica. I ovo je prilika da nešto više saznamo i o njima. Lasta ili lastavica? Svejedno. Laste se u ovom periodu godine vraćaju i u Srbiju sa juga i najavljaju nam proleće, svežinu i cvetanje. Nazivamo ih još i vesnicima proleća. Laste spadaju u red ptica selica. Ona je ptica pevačica, živi na svim kontinentima. Najviše borave leteći u vazduhu, a ređe na zemlji. Ima ih više vrsta. Po izgledu je nežna, vitkog tela, uskih krila i prepoznatljivog repa. Po naravi je žustra, progoni grabljivice i uljeze, pravi gnezdo od slame, pruća i blata. Za gnezdo traži zatvoren prostor ili pod krovom, strehom. Hrani se insektima, koje hvata u vazduhu. I na slikama su prikazane jedna gradska i jedna seoska lasta. A sada nastavljamo dalje da se igramo. Vaš sledeći zadatak je da pronađete sličnu reč datim rečima. Pa da počnemo. Prva reč je kuća.
Da li možda znate koje bi to bilo konačno rešenje koje im je sličnog značenja kao reč kuća? Druga reč je dom. Sada već imamo dve reči. Treća reč je stan. I četvrta reč je porodica. Sve ove reči nas vode ka jednom konačnom mogućem rešenju ovog zadatka, koje je takođe reč koja se vezuje za sve ove četiri reči, jer ima slično značenje. Razmislite, koja bi to reč bila? To je reč gnezdo. Kao što možete i da zaključite, gnezdo je kuća, dom ili stan za ptice koje zajedno čine porodicu, za njihove mladunce, za jaja. Gnezdo je i sklonište pticama. A sada nastavljamo. Vaš sledeći zadatak je da rešite asocijacije. Kao što vidite, imamo četiri date kolone A, B, V i G i u sredini konačno rešenje. Vaš zadatak je, verujem vama, i poznat i da ste ovu igru do sada već igrali, da otvarajući prikazana polja A1, A2, A3 i tako redom, otkrijete najpre značenje kolone date, odnosno možda i konačno rešenje. Zadatak je da otkrijete konačno rešenje, ali verujem da će vam biti zanimljivo da pogađate konačna rešenja i za svaku datu kolonu na osnovu datih pojmova, odnosno reči. Pa hajde da počnemo. Da vidimo šta se to krije, koja reč pod poljem A1. Obeležje države. Da li vas možda ove reči asociraju na konačno rešenje kolone A ili konačno rešenje date asocijacije? Otvorit ćemo sledeće polje. A2. Prestonica. Imamo dakle otvorena dva polja u kolonija, obeležje države i prestonica. Da li vas možda ove dve reči, odnosno ove dva polja asociraju na moguće rešenje kolone A ili na konačno rešenje? Možda ste već i pogodili, ali nastavit ćemo dalje. Otvorit ćemo polje A3. Glavni grad. Da li sada možda znate rešenje kolone A ili konačno rešenje? Rešenje za kolonu A je Beograd. Beograd je glavni grad, drugi naziv za glavni grad jeste prestonica i glavni grad je i obeležje države. Da li vas možda rešenje kolone A, reč Beograd, asocira i imate možda konačno rešenje asocijacije cele?
kada da ipak nastavimo igru dalje. Otvorit ćemo polje B1. Selica. Da li vas možda ova reč vodi ka nekoj asocijaciji za kolonu B ili možda vam pomaže da uz pojam Beograd otkrijete i konačno rešenje? Možda ste je pogodili, ali otvorit ćemo sledeće polje. Polje B2. Stanarica. Dakle, imamo reči selica, stanarica. Možda već imate rešenje za kolonu B, a možda i za konačno rešenje cele asocijacije. Ali verujem da će biti zanimljivija igra ako otvorimo i sledeća polja. B3. Perje. Verujem da vam je sada možda već lako da otkrijete rešenje za kolonu B. Otvorili smo polja i otkrili reči selica, stanarica, perje. Da li možda znate rešenje kolone B? Ili konačno rešenje? Rešenje kolone B jeste ptica. Sada smo otkrili dve kolone, kolonu A i kolonu B. Kolona A već je otkriveno, to je Beograd. Za kolonu B sasvim su jasne asocijacije ptica je selica, može biti i stanarica i telo ptice je prikriveno perjem. Dakle, Beograd i ptica, da li možda znate konačno rešenje? Nastavit ćemo naše asocijacije i otvoriti polje V1. Slavuj. Da li vas reč slavuj možda asocira na neko konačno rešenje kolone V, odnosno konačno rešenje cele asocijacije uz reči Beograd i ptica? Otvorit ćemo polje V2. Peva. Imamo reči slavuj i peva. Da li znate rešenje kolone V ili konačno rešenje asocijacije? Otvorit ćemo polje V3. Kljun. Dakle, u koloni V imamo reči slavuj, peva i kljun. Da li znate koje je to rešenje za kolonu V? Ili možda konačno rešenje asocijacije. Rešenje kolone V je cvrkuće. Mislim da su vam jasne upravo ove asocijacije na reč cvrkuće, slavuj, peva, kljun i cvrkuće. Da li sada možda znate konačno rešenje asocijacije sa ova tri otkrivena polja, odnosno kolone? Beograd, ptica, cvrkuće. Koje bi to bilo konačno rešenje asocijacije? Ali mislim da vredi je nastaviti dalje igru. Otvorit ćemo polje G1. Gočko. Da li vas ova reč možda asocira na nešto, odnosno imate ideju koje bi to bilo rešenje kolone G,
a možda i cele asocijacije. Otvaramo sledeće polje, G2. Lečilište. Dakle, u koloni G imamo otvorena polja, Gočko, lečilište. Da li možda imate ideju koja bi to bila reč, odnosno reči konačno rešenje kolone G, odnosno konačno rešenje cele asocijacije. Ostalo je još jedno polje. Polje G3. Turizam. U koloni G imamo reči Gočko, lečilište, turizam. Da li vas ove reči asociraju na moguće rešenje kolone G ili na konačno rešenje naše asocijacije? I da vidimo šta je konačno rešenje kolone G. Konačno rešenje kolone G je Vrnjačka banja. Gočko je maskota Vrnjačke banje, ona je lečilište i naravno značajna ponuda turistička u našoj zemlji. I sada imamo otkrivene sve četiri kolone u igri asocijacija. To su Beograd, Ptica, Cvrkuće, Vrnjačka banja. Da li znate koje je konačno rešenje naše asocijacije? Razmislite, i nije tako teško. Šta je to zajedničko za sve ove reči? Beograd, Ptica, Cvrkuće, Vrnjačka banja. Konačno rešenje naše asocijacije jeste Vrabac. Vrabac je simbol Beograda, Vrabac je ptica, pevačica, Cvrkuće, dakle Vrabac je ptica. I Vrabac, Gočko, je maskota Vrnjačke banje. Nadam se da ste uživali, a sada da čujemo i Vrabca. Eto i Vrabac se oglasio. 20. mart je svetski dan vrabaca koji se obeležava u svetu pa i kod nas. Sa dolaskom proleća obeležava se i svetski dan vrabaca. U Srbiji živi tri vrste vrabaca, to je vrabac pokućar, poljski vrabac i španski vrabac. Nijedna od ove tri vrste nije zvanično ugrožena, ali je primetan pad brojnosti vrabaca u poslednjih nekoliko decenija. Vrabac naseljava uglavnom ljudska naselja, gradove, sela, farme. Gnezda gradi u šupljinama, u objektima, pod krovovima, u gnezdima drugih ptica. Spada u red ptica stanarica. On je ptica pevačica. Oglašava se glasom dživ dživ. Uništava larve štetnih insekata i zato je veoma koristan čoveku. Hrani se semenjem biljaka, insektima i ostacima hrane za ljude i domaće životinje. I na slikama su prikazane ove tri vrste vrabaca koje žive na teritoriji Srbije. Pogledajte ove slike. A evo kako izgleda i vrabac Gočko. Nalazi se u centru Vrnjačke banje, maskota ovoga grada.
A sada ćemo da nešto više saznamo o našem piscu, sa čijim delom ćemo danas da se upoznamo, Lavu Nikolajeviću Tolstoju. Lav Nikolajević Tolstoj rođen je u mestu Jasna Poljana u pokrajini Tula 9. septembra 1828. godine kao četvrto od petoro dece u plemičkoj porodici. Bio je ruski grof, književnik i mislilac, jedan od najvećih svetskih romanopisaca. Njegova porodica bila je plemičkog porekla, a titulu grofa njegovim precima dodelio je Petar Veliki u 18. veku. Tolstojevi roditelji umrli su dok je još bio dete, zbog čega su o njemu već od malena morali da brinu njegovi rođaci. Osim kao velikog književnika, pamti se i kao veliki zagovornik mira i nenasilja. Njegova najpoznatija dela bila su Rat i mir, koje je pisao punih 7 godina, zatim Gospodar i sluga, te njegovo najpoznatije delo Ana Karenjina. Preminuo je 7. novembra 1910. godine u mestu Astapovo. Vrabac i laste. Lav Nikolajević Tolstoj. Jednom sam stajao na dvorištu i posmatrao lastino gnezdo pod strehom. Obe laste odleteše dok sam ja još bio tu i gnezdo ostade prazno. U međuvremenu, dok su one bile odsutne, s krova slete vrabac, uskoči u gnezdo, osvrnu se, zamaha krilima i sakri se u gnezdu. Zatim promoli otud glavicu i zacvrkuta. Ubrzo zatim dolete do gnezda lasta. Ona se ustremi u gnezdo, ali čim ugleda gosta, zapišta. Zaleprša krilima u mestu i odlete. Vrabac je sedeo i cvrkutao. Na jednom dolete jato lasta. Sve laste doleteše do gnezda, pogledaše vrapca i ponovo odleteše. Vrabac se nije plašio. Okretao je glavu i cvrkutao. Laste su ponovo doletale do gnezda, nešto su radile i opet odletale. Laste nisu ponovo uzaludno doletale. Svaka je u kljunu donosila blato i pomalo zamazivala otvor na gnezdu. Opet su ponovo odletale i doletale laste, sve više i više zamazivale gnezdo i otvor je postajao sve uži. U početku se vrapcu video vrat, zatim samo glava, zatim kljunić, a onda se više ništa nije videlo. Laste su ga zazidale, odletele i cvrkučući stale da kruže oko kuće.